Zvezda. Kaže, imao je sreće. A ja kažem, čekaj ljudi, pa ne igramo loto, majku. Pa ja da sam imao ceo život takvu sreću, ja bi igrao loto, ne bi se mučio da igram fudbal. Ima pitanja. Ja sam njemu asistirao na 4 gola, koliko što je on meni na 4. U Zrenjaninu, protiv Proletera, na moj pas asistenciju daje gol. To je prvenstvena utakmica. U kupu protiv Proletera isto glavom mu asistiram, on sam na penaltiku prima loptu daje gol. U Sarajevo protiv Želje isto 0-1 kad je dao prvi gol, ja mu isto dajem pas asistencija. Tako da, pa ne vidi. Dragiša, otvori YouTube i pogledaj. Glasgow Rangers. Ti i Bina. To mu je drugi gol što mi je navestio, dobro. Nije ovo baš bila laka situacija. Malo iz okreta centrirao i dobro iscentrirao. A ono, 4 igrača između mene, Glasgowa, svi stoje, znaš, ono, čekajući. Pa kako se ispred njih? Pa rekao sad, kako? Loto?